I pozdrav svima ljudi, dobrodošli na Javnes kanal. Danas snimamo Half-Life 2. Mr. Freeman znam ljudi iz jedinice, ljudi. Cijelu znam jedinicu. Šta dek ćeš me htjevem? Okej, Gmod se već zove. Izvijem što pokazujem. Možda bismo. Just point insector. Insektor valjda nisam prošla. Gdje sad idem? Ja. Sad ćemo čujem. Čini izračim sam. Ne znam sam izlaziti sa tamo. I ovo iznenada i kod Andrabora, koji su ovi kombajni, ću opraziti plašu. Vidim sam da će sve. Ajde, te ne odlugovačim da bude dug klip. Mucoki može. Evo, mucokića. Šta ti da želiš? Baćeš se. Evo tebi, nazad. Tako. Budemo dobri. Stop. Dalje. Šta se dešava dalje? Ovako, stao sam ovdje i nem pojma dalje. I tako. Ajde, ću povedem, zatvorili me u pičku lepinu bateriju. Aj, ne moment. Slušaj. Zarobili me. Jebe vam! Stopirat ću klip, padaj mi, jebeno kamera. Ljudi, sve ovo zadržanje telefona. Ne paš. Dakle, mi drugi put padne, ne znam šta će. Joj, sada ljudi. Bar! Nije ovo znam, ovo kad ja nam pričam. Black Manta. Sam bacio si. Vidi ovo, knjiga je tu. Okej, vidio sam iz jedinice ovog doktora. Okej, ja sam Gordon Freeman, zovem se Pardon Freeman i imam 20 godina. Ljudi, ne znam da li me čujete, malo ću da se više dratim. Good to see, motherfucker, my broad hair, motherfucker, broad hair. Šta sada? Ne smiješ se čuti. Okej, sam gledaš. Sada? Znam. Znam, ja kada se kupiram. Tako, znam ja to.
5 minuta. Tako vam se tu radi kada imate Half-Life. Ljudi, napokon sam odvojio vreme da snimim jedan gameplay. Ko je tamo? Otkri se, ko si ti? Ko ste vi, ko si ti? Šta si ti? Krasno. O ljudi, šta me kurno, šta evo ti voli? Ćeš tu da stoji? Ćeš tu da stojam? Eto, već su hadu šta, ajde još jedan hoćeš, a? Još jedan. Kurac, ne. Ne mi nešto da me tužeš? Ništa. Ne me pratiš? Ne pratiš me? Ha ha ha! Ovo je novine. Halo novinaši, sad ću ja neko da pozove. Halo? Koja fora? Neću da bude dugačak klip, do 10 minuta će ovo da traje. Pa da je za mene dugačko. A ovo znam iz animacije, ovo da se drži. Animaciju su jeni radili. Kao, fora. Animaciju su radili, znam odavde. I Half-Life sam gledao puno da se ne bi smarao ja. Šta si ti? A, ne da vidim. A, fuja ti. Ne, fuj. Imate vi nešto da kažete? Okej. Vidi igračke. Ajmo malo da se nalju... Se dera. Može da se ljulja. Može. Može. Može da se ljulja. Kao svaču sljoške, a? Jebem u majku, kurako da ovo ne izdrži. Što se obrazovali, pogledajte. Mami. Znači, ja malo zvrtim dva puta. Eto, neću da se igram. Ovo je tobogan. Uj, eto, beš pri. Kad preloading, ljudi još 2 minuta snimam i staću na jedno zanimljivo mesto, ljudi, ne znam da se čujem. Tako, može ovako. To je moja krv što sam danas udario. Je dobro, je dobro. Zezam se. Nisam vidio da je krema. Gdje gledam? Ja, ljudi, trebam da zalete naguđe možda gigaram. Da, Bog da, pandrk. Ovo je špup. Ja, ne špup. Everybody, motherfucker! Tu je kombajn. Ljudi, ne znam da li sam se čuo uopšte u klipu. Šta? Jebem ti kombajn! Bježte ljudi! Ste ludi? Jebem u majku! Gdje mi dade na početku ovako. Hvala ti, rožače. Kako loadinga. Ljudi, hvala što ste gledali ovu igricu.